2009. godine je usvojen tad plan generalne regulacije i u tom prethodnom periodu do danas došlo je do potrebe da se on menja. Iz puno razloga. Samim tim puno investitora se tu pojavljaju po Šidu, gde je bilo taj plan, postojeći plan generalne regulacije nam je bio ograničenje gde nismo mogli da ljudima dajemo i izdajemo dozvole. Ima više primjera, sad u zadnjih pola godine smo bili prinuđeni da izmenimo plan generalne regulacije u pojedinim blokovima, recimo dole kod Victoria Oila smo izmenili i omogućili investitoru da možda gradi biogasno postrojenje, pa smo na Beljnači omogućili jednom isto našem investitoru da može da, pošto se bavi prikupljanjem ovih sirovina, faktički otpad, gde smo omogućili njemu da možda da registruje taj deo priče i sad smo zadnju što smo radili izmenu ovde smo radili kod Doma zdravlja gde taj onaj prostor ispred Doma zdravlja koji stoji od 2004. 2005. pa evo gde nije izvršena njegova promena, stojala je predviđen neki parkinzi koji nikad nije predviđen namjeri, tako da tu smo omogućili investitoru da možda napravi poslovno-stambeni objekat lep gde je atraktivna lokacija. Što se tiče rada, mi smo počeli, već smo podmakloj fazi, pripremamo za rad i javni uvid, gde će biti građani obavešteni na tom ravnom javnom uvidu i da kad ga stavimo na javni uvid, da mogu da daju primedbe ili da neke sugestije i mi ćemo taj deo da pregledamo, da li da uvažimo, da ne uvažimo. Posle toga radimo nacrt ili predlog plana, gde će plan biti otprilike u javnim sredstvima i preko televizije ili ćemo naravno i u novinama će biti oglašen, gde ćemo organizovati jedan skup u opštini zainteresovani da mogu da nam daju neka predloge ili sugestije da izađem i njima u susret. Znači, cela suština izmene plana je da omogućimo našim investitorima, to jest našim građanima, da mogu da privedu te svoje lokacije nameni. I još jedna interesantna stvar će biti da ćemo pokušati centralnu zonu da rešimo na neki adekvatni način, da Karađorđeva ulica ostane kao pešačka zona, a sve ostale ove neke pristupne saobraćajnice, to ćemo omogućiti iz nekih drugih ulica oko snabdevanja tih lokala i te priče. Tako da u principu dobijamo jako puno s ovom izmenom i mislim da otprilike negde tamo da bi trebao da bude usvojen otprilike tamo sledeće godine do 1. maja. Pošto ima tu procedura puno oglašavanja, dobijanja saglasnosti od javnih ustanova, od značaja, pa onda to oglašavanje, pa javni uvid, pa tako da tu otprilike tu gubimo 2 meseca. Tako da otprilike računamo negde do 1. maja da bi trebao da bude usvojen i primenjen i da omogućimo tim našim investitorima potencijalnim ili primjenu tih njihovih lokacija.